Ćao Nikola. Hvala ti što ćeš sa nama da podeliš neko svoje iskustvo u poslednjih 6 meseci. Jer ja znam da si u poslednjih 6 meseci aktivan na nekim događajima koje organizuju udruženja građana na nivou grada Novog Sada, naročito omladinska udruženja, pa te molim da nam kažeš koje su to događaje i šta je to najzanimljivije što si posetio? Pa posetio sam, dogodilo se u Opensu, kao, ja bih to nazvao neki generalni team building među mladima, gde smo mi svi mogli, bilo je različitih priča sa različitih strana i svako se snašao u onome što voli. Ali pre svega mislim da je bitno to što se svi upoznajemo i sutra će taj neki koga sam ja upoznao ili koji upozna mene moći mene da pita ili ja tog nekog drugog za nešto što nama treba. U neki zajednički interes ili nešto. Šta si razvio? Koje si veštine razvio, recimo, u odnosu na neki period pre toga? Znači, pre toga si bio srednjoškolac, pre nego što si upisao fakultet, koji je, kako kažu klinci, blejao samo, je li tako? Ajde da vidimo šta je to, koja je to razlika u odnosu na to vreme i sada. Šta si novo naučio? Pa, generalno ja se fokusiram na taj IT i na to programiranje, tako da sam baš to tad u Opensu mogao da vidim oko tog WordPressa i tako nekih zanimljivih stvari koje su mene generalno zanimale, ali pre svega mislim da je bitno da, znaš, svi smo tu, svi smo mladi i okupljeni smo zajedno na jednom mestu gde razvijamo svi zajedno veštine nove, a u ostalom, to je s druge strane, opet fokusiramo svi na ono što nas zanima. Sad trenutno radiš u jednoj nevladinoj organizaciji. Tako je. I tamo si stipendista. Kako tamo funkcioniše stvar? Imate kancelariju i kako to funkcioniše? Pa mnogo lepo, pre svega jer smo svi tu negde vršnjaci, tako da kažem, i nema pritiska, nema mislim, zna se tu ko je šef, ko je radnik, ali opet s druge, nema tog odnosa, znaš, da mi dođe šef pa mi kaže nešto, nego nekako drugarski je, mnogo je opuštenije i mislim da to i treba bude tako. Kao neki saradnički odnos? Pa upravo tako i to međupoštovanje vlada i to je najbitnije od svega, bar po mom mišljenju. Čim se mi poštujemo međusobno, sve će ostalo lako doći. Jel ti se čini da možete da promenite stvari iz te pozicije? Da, čini mi se da možemo, mislim da ima mnogo posla i mislim da mnogo stvari treba da se radi, ali mislim da je moguće. Hvala ti Nikola puno. Hvala tebi, Želim ti da Milane. ostaneš u nevladinom sektoru I da menjaš stvari. Hvala ti Milane, mnogo.